Ništa, Nebojša, evo nas kod tebe kući. Zdravo, zdravo. Pa krenuo sam da tražim stan 2023. ja mislim. To su mi se stopile sve godine. I ovo je prosto bio jedini neki priuštiv stan na ok lokaciji. Bio je prazan, skroz nenamešten, što meni isto odgovaralo zbog svega ovoga. I ti radiš u sred sobe svoje, mislim, nemaš određeni prostor. Pa to je to, da. Ovde mi je posao, ovde mi je slikanje, ručanje i to. Kada slikam, onda podignem sto i napravim nagib. Kada je veći format, onda ga uglavnom nategnem na blind ram. A manje radim ovako. Posljednji put sam radio među ljudima na faksu i to mi je bilo super. Mislim, ako se kapiraš sa ekipom i sve, nemaš sad neko da te nervira ili tako nešto, a nisam stvarno imao, to je super. Ali ovako što se tiče samog rada, ok mi je da sam sam. Znači sam sebe motivišeš dovoljno? Da. To ti nije bio problem? Nije. Nije nikad neki nedostatak motivacije više, imam blokadu zato što imam neke nedoumice, znaš nekako posle faksa uglavnom svi prođemo kroz taj period osjećanja besmisla, ogorčenosti, ljutnje i onda nekako kao kako se iščupaš iz toga i kako nađeš, kako se ponovo povežeš sa tim nekim kreativnim delom sebe, to je kao neki izazov, ali u suštini uvek imam neke ideje. To i dosta sporo radim, tako da uglavnom imam mentalno na lageru tipa 6 ideja koje me čeka da realizujem. Mislim, neke otpadnu, dođu neke nove koje nisu u tom planu i programu, ali manje više uvek imam šta da radim. A pravim skice, i ranije sam pravio nekako dosta jako šture skice, onako koje kao niko ne može da skapira šta je osim mene. Ali da, ja sam isto kao krenuo od te neke želje da budem ilustrator. Ako ću kao da se bavim ilustracijom, onda moram da naučim da crtam. Mislim da se malo vraćam na taj put, vidjet ću. Ranije si radio mnogo više vezano za brutalizam, za zgrade. Nemam pojma, to kao nekako kad sam bio na faksu, to su i bili nekako i specifično bila moja neka unutrašnja atmosfera, raspoloženje i uopšte neki moj kapacitet da gde ću da idem sa tim. Onda kasnije sam nekako to malo više krenuo kroz radove da živim po neku svoju fantaziju i tako. Mislim, dosta sam se pitao šta uopšte, znaš, kao, kuda sad dalje i da li mi sve to ima smisla, to izlaganje i sve. Onda sad pokušam nekako da vidim gde sam ja bez tih okvira. I sad radim ovako na nekim malim radovima i radim paralelno ovu neku veću seriju koja se nadovezuje na ovu prethodnu moju izložbu. I u ovoj novoj seriji kao sad imamo tog jednog preživelog čoveka u kao novom svetu nakon kraja. I on se nalazi u tom nekom svetu u kom ne postoje ljudi, nego samo ti neki džinovi duhovi. Mislim, i taj brutalizam je bio nekako malo u kontekstu apokalipse. Jeste, raspada, ruševine. Da. Sad ih slikam tako da prate nekako moje realno neko iskustvo. Ovo je recimo baš nastao kad sam nešto pokisao, imao sam neki loš period sa dečkom, vratio se skoro ka kući i sve i onda. To je taj neki man. Vidi se bol. Mislim, to sa prostorima je nekako jedan od kao milion nekih problema. Kad studiraš, se ne priča puno o tim stvarima, na faksu fokus je prosto da budeš što ambiciozniji i da nekako razumeš te formalne aspekte rada i sve to, što je mislim okej, ali i onda tako nekako imaš u glavi neku ideju, uspeh koji je predefinisan, to ne znam, kao saradnja sa privatnim galerijama
izlaganje na ovoj manifestaciji, onoj manifestaciji, u ovoj galeriji, u onom muzeju i onda kao nekako ti se to servira kao jedan put i ako ti taj put odradiš onda ćeš biti nekako kao obezbeđen. A onda shvatiš da je to prosto toliko bušna jedna priča. Treba da tražimo neki paralelni put van. Kako drugačije da se povezujemo, kako drugačije da prezentujemo svoj rad i tako da. Ti si rekao da ti radiš inače Da, kao fotoretušer radim. je to stalni posao ili freelance? Sada je stalni, da, puno radno vrijeme. Uglavnom kao prodajem sporadično, ovako, kada kao neko me kontaktira preko Instagrama ili tako nešto. To ti je glavni network. Da. Koji ti je savjet koji imaš za mlade ljude koji da se raspitaju oko umetničke scene? Kada uđeš, nemoj da čitaš odmah tekst. Nemoj da pitaš odmah o čemu se radi, šta je značenje toga. Počni da opisuješ to što vidiš. I prati šta osjećaš. I to je to. Super.